Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu podcasta Male pobede. Dobrodošli u Priče ponedeljkom. Ovo je poseban serijal koji ide ponedeljkom i koji se tiče satiričnih, humorističnih, edukativnih i interesantnih priča koje ćemo pokušati da pričamo ponedeljkom, koji nemaju baš mnogo veze sa konkretnim savjetima, ali ukoliko se jako zapitate, možda možete izvući nešto iz njih. Idemo na sljedeću priču i uživajte u Pričamo ponedeljkom. Valjani se čeljadi. U današnjoj priči divanit ćemo o jednom prosječnom danu u životu preduzetnika Bunjevca i pokušat ćemo dočarati zgode i nezgode s kojima se susrećemo. Dan jednog preduzetnika Bunjevca započinje tu negdje kad prvi petao zapiva. Sad ne bih vam znao kazati je li to 5, 6 ili 7 sati izjutra, jel da to sve zavisi od toga kako je vreme napolju i kad sunce probudi našeg petla. Tu se prvi put nadignem, ali moram priznat, često zabacim guz koji nije utrno i ufitiljem još koji minut sna. Nije to puno, 10 minuta i onda me đavo natera da ustanem, založim još malko u pećku i drnem jednu jutarnju rakicu da se zgrijem dok se furna ne raspali. Načuo sam da neki vole da izjutra vižbat, džugirati ili se rastezati, ali moram vam kazati, ovo loženje vam dođe na isto, tu se nabriju i noge i ruke, a boga mi i krsta. Sad, tu digod oko 7:45, 46, vreme je da se i ode do kancelarije. Nije to na kraj svita, ali nije baš ni za špacirung, pogotovo ne nakon onog loženja. No zato je tu Jugić uglavnom kresna iz prve, a leti ne treba ni trunke sa auga. Ma prava makina da je znao šta treba kupiti, nema šta. Sad će svi pomisliti da je moj posao neki od onih starih zanata, da tu neko valjam neke krave i neko oranje i tako, ali prevarili biste se. Kao i drugi modern svijet, i ja sam pre par godina nabavio taj internet i krenuo trbuhom za lebom, a vjerujte mi Bunjevci znamo šta je dobar lebac. Kažu da je velik stres raditi ko preduzetnik, da ne znadeš kad je sljedeći posao, da je velika konkurencija, da je nemilosrdno tržište, ali znate šta? Ja se ne sekiram puno. Ne mogu. Kad nešto ne radiš na tenane i polagano, sigurno ćeš navući sebi neku grbu na vratu. Sad bi i vi pitali kako se drugi mogu sekirati, a ja ne. Pa jel oni drugi, jel su oni dobili sljedeći posao toga jer su se sekirali ili je tu nešto drugo posredi? Vjerujte mi, nije do sekiracije. To vam samo uzima ono vreme između dva posla. Dobro, pomaže i to što svi varuši znaju za mene od onda kad sam komši izvukao mačku s drveta i kad sam bio najglasniji na skupu mesne zajednice da se uvede besplatna deratizacija za našu opštinu. A i činjenica da je šogor glavni u Siemensu, a i strina koketira već godinama sa direktorom banke. Ali nije sve u tome koga znaš. Ima nešto i u tome ko znade za tebe. I tako vam se, braćo moja, moj dan svodi na malko e-mailova, malko organizacije i mnogo divanjenja. A mogu vam reći, najbolje je kad se taj divan radi preko nekog fruštuka ili jauzne. Klijenti kažu da vole da uraditi sa mnom. Nikad ih ne zavrćem, uvijek nasmijan i uvijek radim tačno ono što se dogovorimo. Ni manje, a ponekad samo malko više. A i di ću previše uraditi, pa kanda treba i oni da se vrate za sljedeći posao. To vam je, dicu moja, jedan prosječan dan u životu preduzetnika Bunjevca. Svega tu ima. Ali najbitnije je da se radi polagano na tenani i uz dobro raspoloženje. A sekiraciju o kojoj smo pričali, pa to ostavljam ovim drugim preduzetnicima. Vama, dragi moji, preporučujem da se manje sekirate i više radujete. A posao će se već riješiti.